Poštovani gledatelji, Nikola Đuričko u Chicagu. Kako vam se dopalo ovacije? Pre 5 godina smo radili, ja mislim sad show, ovo je moj drugi stand-up i uvek mi je drago i uvek je Chicago, kako bih rekao, jedno od ono, uporišta naše kulture i humora. Interesantno kako ste pomenuli, kako ste počeli sa 10 godina da glumite. Zaista ima dosta mladih koji gledaju vas, kaže, ej, ja bi tako kao Đuričko. Pa nemam pojma, tad je nekako Radio Beograd imao tu grupu za klince i tako dalje. Čini mi se da to nije loše, da je to bilo zdrava nekako način da se s time počne. Ali mislim ima i ovde, pretpostavljam, ima ono, klubova, pozorišta, čuda. Mislim da čovjek treba samo da čita i da gleda. To je pre svega. Za kraj jedan pozdrav gledalcima Srpske televizije. Pozdrav svima u Chicagu. Pozdrav vas puno, Đuričko iz Los Angelesa.